16. put okupljeni oko Svetog Vasilija Ostroškog, članovi Društva za afirmaciju invalida Feniks uz prisustvo mnogobrojnih zvanica gostiju i prijatelja svečano su proslavili krsnu slavu. Svake godine je radost velika, ne mogu je upoređivati sa prethodnom, jer uvek doživljavamo iznova i iznova tu svečarsku radost. Sveti Vasilij Ostroški je svetitelj vaseljenskih razmera, molitvenik, zaštitnik, čuvar koji sa puno ljubavi već više od 300 godina prima sve one koji dođu da mole za pomoć, istakao je jerej Nikola Despot služeći obred sečenja slavskog kolača. Slaveći svetoga Vasilija Ostroškog čudotvorca, mi ovde danas slavimo pobedu večnog života nad smrću. Slavimo pobedu vaskrsenja Hristovog, slavimo sve ono što je od Boga dato, a što je na spasenje svima nama. Neka je blagoslovena slava ovome društvu i svim članovima i svima vama, prijateljima koji ste došli sa raznih strana, da ovde zajedno proslavimo ovoga velikoga čudotvorca. Ovom prilikom kumstvo je preuzeo dugogodišnji prijatelj, dobročinitelj i darodavac ovog društva Cviko Krunić. Imajući u vidu da je to najaktivnije društvo koje funkcioniše u našoj opštini, ceneće smo mi uvek se nađem u ovom društvu kada je to neophodno i sa velikim zadovoljstvom ja i moja porodica i u ime firme smo prihvatili kumstvo i zaista mi je to i velika čast i zadovoljstvo. Svojim učešćem u programu slavu je uveličao i dečji hor Svetosavsko zvonce predvođen Vladanom Bzovski. Mi se rado odazivamo na ovakve manifestacije, ne samo na slave, nego i na posela koje organizuje Feniks. Ovo je treća godina da učestvujemo u programu. Recitacija Marije Kuzmanović i pesme Slobodanke Danke Stojiljković doprinele su bogatstvu programa na opšte zadovoljstvo svih prisutnih.